Dragi naši prijatelji lovci, danas ćemo govoriti o jednom malom delu, ali vrlo značajnom delu ukupnog lova, a to je šta uraditi i kako se ponašati nakon pucnja na divlju svinju. Prvo moramo da utvrdimo da li putem zvuka ili vizuelno možemo utvrditi da li je divljač pogođena ili promašena. Naime, stari iskusni lovci sa više odstrela i tako dalje vrlo dobro razlikuju onaj zvuk koji se javlja kada zrno udari u telo divljači. To je jedan obično tup zvuk, nastaje hiljaditi deo sekunde nakon zvuka opaljenja. Znači prvo naravno ide detonacija od opaljenja, a nakon toga se čuje jedan slab, ne primećuju ga svi lovci, pogotovo mladi ne umeju da ga razlikuju. To je pogodak u telo. To je jedan tup udarac koji nam pokazuje da zrno nije promašilo telo divljači, nije nastavilo svoju putanju dalje. Kada više nema tog udarca, ima samo neki eho odjek koji uvek tumačimo kao promašaj. Taj tup udarac, recimo, se, ako niste vi koji ste pucali, nego ste u pravcu pucnja, nekad prvo čujete tup udarac u meso, pa onda detonaciju onoga ko je pucao. Ako vi pucate, onda prvo čujete zvuk detonacije puške, a nakon toga taj pogodak u meso. Taj zvuk je pokazatelj da imate dobre šanse da niste promašili, da treba da, i kad ste promašili, treba naravno tražiti na mestu pogotka, potpuno se uveriti da ste promašili. Ali ovo je već jedan ozbiljan pokazatelj koji ukazuje da ste pogodili. Iako crna divljač, znači divlje svinje, ne pokazuje, nema burnu reakciju jer nije toliko osetljiva na šok kao što ima druga papkarska divljač. Znači visokotskog prednjeg dela tela, savijenje glave na dole, ako je pogodak napred ili zguren skok zadnjim nogama, odbačaj, ako je pogođeno u stomak, ako je pogođena divljač u stomak i tako dalje. Kod divljih svinja taj trzaj tela nakon pogotka nije vidljiv, malo je vidljiv. Opet samo iskusni lovci koji imaju puno odstrela mogu i po tom elementu da procene da je divljač pogođena. Nekad ako pada divljač na mestu, to je u redu, onda je ona pala, ona pušta zvuk. Retko kad se dešava, jedino ako je pogođena u nogu da nastavi beg, pušta zvuk bola. To su oni prvi elementi po kojima procenjujete. Crna divljač, divlja svinja, ako je promašena, ona ide u beg, u galop, koji posle nekoliko desetina metara prelazi u kas. Ali ako je pogođena, ona beži divljim galopom, ne birajući staze, ne pazeći kako beži kroz šumu, omamljena od pogotka i tog šoka i tako dalje. Tako da će njen beg biti vrlo buran, za razliku od bega promašene divlje svinje. Buran jer ćete čuti lomljavu kroz šumu, bežanje, lomljenje grana, nema vremena usled bola i šoka da bira teren, da se provlači i tako dalje, nego gazi i lomi sve pred sobom. Šta je važno? Vrlo je važno nakon pucnja, ja čak nekad, pogotovo kad pucam na vepra ili tako dalje, ili na pojedinačne jedinke, ili kada sve svinje krenu u beg, čak i ne repetiram pušku, da ne bi tokom repetiranja, zvuk repetiranja mi prekrio zvukove koje moram da pratim. Ja onda, znači, pucao sam i okrenut sam u pravcu bega divlje svinje i osluškujem
šta se dalje dešava u šumi. Obično je to divlji beg ako je pogođena i posle izvesnog vremena pad, lomljava i buka sa jednog mesta gde svinja koja je pala otresa nogama u zadnjem onom ropcu i tako dalje. To vam je prvi dobar znak da je svinja pala i da možete odmah da idete da je tražite. Ali u svakom slučaju postoje problemi kod lova noću na divlje svinje. Mi svi lovimo, čekamo u lovačkim udruženjima svinje noću i tako dalje. Dešava se da izađe više svinja, dešava se da svinje beže na razne strane i da druge svinje pokrivaju ove zvuke pogotka, onda morate više i ne znate gde da tražite, pa idete, tražite u više pravaca tamo gde ste čuli bežanje svinja, ne bili našli neku krv. Uglavnom, tada zbog tih nelogičnih okolnosti, odnosno teških okolnosti, treba ujutru nastaviti pretragu. Najbolje bi bilo sačekati, znači, mi imamo taj princip, ja uvek lovim sa nekim od svojih prijatelja, sačekam posle pucnja, treba sačekati prvo neko vreme, jel? Da se sve smiri, sačekati 15 minuta, pola sata, sačekati kolegu lovca koji sedi pored vas. Naravno, važno je zapamtiti mesto, tačno mesto gde je divljač stajala i tačno mesto gde staje poslednji, to su ta dva mesta, znači gde je stajala, mesto nastrela i mesto poslednjeg vizualnog kontakta, znači gde ste je poslednji put videli. Često je potrebno da ostanete na čeki, a da vaš kolega, prijatelj, da njega navodite, jer kad siđete sa čeke menja se situacija, izgubite kontakt vizualni sa onim mestom gde je divljač stajala ili gde ste je posljednji put videli. Najbolje je ostati na čeki, navoditi prijatelja gde je stajala divlja svinja kod nastrela i navoditi ga na ono mesto, pa onda sići na ono mesto gde je posljednji put vidio, pa onda sići i zajedno potražiti krv. Htio bih još da naglasim jednu kratku stvar. Po meni je vrlo važno tražiti već uveče svinju, iz prostog razloga što mi se 2 puta u životu desilo da sam uveče ostavio da potražim svinju u zimskim mesecima kada nije u opasnosti da se meso pokvari, da je tražim ujutro, a onda se ujutru probudim, a napadalo pola metra snega. I više, ili je padala celu noć kiša i više nemam mogućnost da nađem krv i ne mogu ni ujutru da je nađem. Znači, bolje bi bilo, ukoliko je to moguće, tražiti je odmah uveče, koliko je to moguće, bar jedno vreme, 50 metara, a ako ne možete onda nastaviti ujutru. To bi bili neki moji savjeti kako postupati nakon pucnja na divlju svinju.